Neće pomoć, ali onda to će. Košo, ovo je sused, nije pravo vrijeme da ti kažem, ali joj, ja ti se vide. A to si ti sliko, znao sam. Još... Ajde, Milena slikala još bi, razumio, ali ti, brate. Šta ima? Imaš na fejsu, barem da to ubijam. Imam. Kako ćeš mi razbit pločicu, eto šta ćeš? Nećeš, ali ovo sreda pločicu. Uruši jebol ga! A, krša, viš šta si mi napravio od stepeništa.